Pozdrav, dobri moji pratioci kanala Hrana za telo. Danas ćemo govoriti o nečemu jako važnom, o nečemu što je u više naučnih studija dokazano, apsolutno dokazano, kao učinkovito. To je korišćenje aspirina ili salicilne kiseline u vrtlarstvu. E sada već na početku bih želeo sve vas da uputim na jedan video koji sam uradio na početku kanala Hrana za telo. Slika izgleda ovako. Nakon ovog videa o aspirinu, molim vas pogledajte i taj, jer vam tu stoji tačno kako da od prirode, zapravo od bele vrbe i njene kore, napravite prirodnu organsku salicilnu kiselinu. To je jako važno jer se mi bavimo organskim paštovanstvom. Lako se prepoznaje, ima onako pepeljasto, svetlije lišće od bilo kog drugog drveća. Dakle, onako pepeljasto. Svi oni koji nisu u stanju da nekako dođu do kore bele vrbe, neka koriste aspirin. Aspirin je ipak najčistiji lek među svim lekovima koje danas koristimo. U više različitih naučnih studija dokazano je da salicilna kiselina iz aspirina, koja se inače nalazi u biljkama, biljke luče salicilnu kiselinu u onim delovima gde se dešava problem. Da li to bila bakterija, buđ ili kakav nedostatak biljke. U tom delu biljka počinje da luči salicilnu kiselinu. I zatim njena struktura, ćelijska konstrukcija, počinje da se brani od štetočine, bolesti ili čega god. Salicilna kiselina je dakle osnova svih biljaka. Utvrđeno je da sama potpomaže većem prinosu paradajza, paprike, krompira i patlidžana. I to za 45%. Ono što salicilna kiselina može da pruži paradajzu je takođe zaštita, preventiva protiv budućih bolesti različitog tipa, pre svega gljivica, pepelnice i plamenjače. Ono što je definitivno sigurno je da je upotreba salicilne kiseline ili aspirina ili kore bele vrbe nešto što može da spreči nastanak određenih bolesti, a nikako da reši bolest koja se već dogodila. Zato je jako važno da od samog početka krenemo sa korišćenjem aspirina u našim baštama. Na internetu i raznim videima možete čuti različite savete koliko aspirina treba rastopiti u jednom litru vode. Što se tiče naučnih studija i ono što je rađeno u preciznim laboratorijama i uslovima, je pokazalo da je jedna tableta aspirina, dakle od recimo 500 mg na 3,5 litara vode, bio bi taj laboratorijski naučni pristup koji je dokazan. Aspirin ili salicilnu kiselinu možete naneti vašim biljkama zalivanjem ili prskanjem. Po nekim preporukama, naučne studije rađene su upravo prskanjem. Jedan ili drugi način nećete pogrešiti. Poenta je da se krene na vreme. Dakle, kada su biljke male, da se tada tretiraju salicilnom kiselinom, jer to provereno smanjuje bilo kakve šanse za bilo kakvu bolest, i to do skoro 50%. Dakle, najvažnije od svega je da krenete na vreme. Ono što se predlaže kada su već biljke u ovakvom stadijumu, sa već velikim plodovima, ali još uvek nezrelim, najbolje bi bilo ponavljati prskanje aspirinom ili zalivanjem, naravno posle kiše, nikako pre kiše, jer će aspirin biti spran, jednom u 3 nedelje, ne više od toga. Ono što je takođe utvrđeno je to da salicilna kiselina pomaže biljkama da se izbore sa različitim okolnostima klimatskih nepogodnih uslova. Ako se biljke snabdevaju salicilnom kiselinom, lakše će podnositi kako suše, tako i vlagi. To je takođe naučno dokazano kontrolisanim eksperimentima sa salicilnom i asalicilnom kiselinom iz aspirina. Sada da vam kažem, od sledeće sezone krećemo pametno. Dakle, ono što bi definitivno trebalo učiniti
to je da se potrudite da stignete do organske salicilne kiseline. Sve što je organsko znači da se može konzumirati u većim količinama bez ikakve bojazni da ćemo svoje telo, svoje biljke predozirati. Što je jako važno jer vi kod korištenja aspirina, aspirin je koncentrovana salicilna kiselina, a tačnije asalicilna kiselina. I ona se mora naravno konzumirati ili davati biljkama u jako ograničenim količinama, što sa organskom salicilnom kiselinom iz bele vrbe nije problem, jer se ona zapravo može raditi kao jedan veliki čaj koji se može sipati u jedan veliki kanister i odatle s vremena na vreme, kada se pojave idealni uslovi, isprskati ili zaliti biljke. Paprika će također biti jako srećna ako je budete posvetili pažnju i ako je budete dali salicilnu kiselinu. Kada se nalaze u problemu koja zatim signalizira i daje zadatak imunom sistemu biljke da krene da se bori protiv bolesti. Tako da slobodno zalivajte papriku, paradajz, patlidžan i krompir i dajte im aspirin. Na internetu možete često vidjeti neke predloge o 4 tablete na 4 litra. Dakle, to je previše i može samo napraviti štetu u vašoj bašti i naravno vašim povrtarskim kulturama. Dakle, nemojte preterivati nikako, koristite proverenu recepturu, to je jedna tableta od 250 ili 500 na oko 3 do 3,5 litara vode. Dakle, zaključak današnjeg videa je da je aspirin naučno potvrđeno delotvoran u vrtlarstvu. Treba se koristiti od samog početka, od semenke, jer tada je najvažnije, jer tada biljka stiče taj osnovni upisani imunitet koji će dalje služiti kao najbolja zaštita protiv različitih bolesti, štetočina i čega god. A onda, kada se odradi taj suštinski deo, treba zalivati ili prskati naše plodove jednom u 3 nedelje po mogućstvu organskom salicilnom kiselinom iz kore bele vrbe. Ako vam se svidio ovaj video, podržite kanal pritiskom na dugme Prati, podelite video sa prijateljima i rodbinom, pritisnite zvonce i u padajućem meniju pritisnite sve, kako ne bi propustili sljedeću objavu. Hvala vam na pažnji i vidimo se uskoro.